Subota je poslopodne, pretposlednji dan sajma. Ja idem da kupim više knjiga za druge ljude nego za sebe, pošto mi iskreno u ovom momentu nije potrebno toliko knjiga, a i nisam pre nekim parama, tako da za sebe planiram jednu knjigu, pa ako se desi još nešto usput, ok. Ja se nadam da će ovaj vlog da ima smisla jer idem sama pa nema ko da me snima. Odavno sam došla sa sajma, nadam se da se po ovim snimcima vidi da ja imam novi telefon, te da je slika bolja. Htela sam samo da vas provedem kroz to šta sam radila na sajmu, jer znam da su snimci sa sajma jako kratki. Ali prvo što sam uradila je da sam otišla na potpisivanje Jasminke Petrović i Dobrosava Boba Živkovića, te su mi oboje potpisali knjige Sve je u redu. Ovo je knjiga koju sam čitala prošle godine i oduševljena sam i moj prikaz knjige rezultirao je time da me Jasminka Petrović primeti, što je meni bilo nešto najlepše na svetu. Zatim knjiga stara 17 godina, matora sam, koju sam ja dobila za 7. rođendan. Ovde imamo moju posvetu za 7. rođendan, Jasminkinu posvetu i Bobov potpis. I knjiga stare 14 godina, koju sam ja dobila od Deda Mraza za novu 2005. godinu. Takođe ima moju posvetu od Deda Mraza, Jasminkinu posvetu i Bobov potpis. I knjiga koju mi je potpisao Bob, zato što je nije pisala Jasminka, već Irena Tijodorović, takođe ima Bobov potpis. E sad je pitanje šta sam ja to kupila tamo, pošto su sve ovo knjige koje sam ja ponela od kuće. I da sam znala da će Ivan Tokin da potpisuje knjige, ponela bih još 4 od kuće. Ali dobro, izvinjam se što vam snimam ovako, a ne sebe kako vam pokazujem knjige, jer stvarno ne mogu sada da postavim ceo setup. Nešto što mi je najdraže od svega što sam kupila, a nisam kupila sebi, već sam jednoj osobi učinila uslugu, jeste komplet Gospodara prstenova. I nemam sad ovde da vam pokažem, nije mi blizu, ali velika pohvala za Public Practicum u kojem ste uz ovaj komplet koji bi sigurno pokidao svaku plastičnu kesu dobijali Public Practicum Buklaver Ceger. Prvo imate Ceger za uspomenu, drugo troši se manje plastičnih kesa, treće za ovo bi trebalo jedno 3 plastične kese da se spakuje i da ne pukne. I bio bi pakao nositi u ruci, tako da sjajan, sjajan potez. Svake godine ja klincima kupujem po nešto, tako da sam svom sestrići ove godine kupila srpske narodne bajke i priče. Evo mogu da vam pokažem koje se bajke i priče nalaze u ovoj knjizi. A svoj bratanici, kojoj ja preporučujem šta da čita, sam kupila nešto divno što nisam kupila sebi, ali nadam se da će biti prilike. Pročitala sam obe. U pitanju su Evrobukova Mortina da pukneš od smeha i Mortina i dosadni rođak. Predivne, predivne knjige, što bi se reklo za male gotičarke. Ja sam oduševljena ovim knjigama i u jednom momentu ću morati i sebi da ih kupim. E sad, knjige koje sam kupila sebi, jedna planirano
jedna tu i tamo, jedna totalno neplanirana, krenut ćemo od te neplanirane. U pitanju je knjiga Ivana Tokina pod nazivom Nelly, za koju ja nisam ni znala da je izašla i definitivno je ne bih kupila na sajmu, već uz pomoć popusta mojih kolega u knjižari. Ali Ivan Tokin je bio na sajmu i potpisivao je knjigu i mnogo mi je žao što to nisam znala dok nisam došla, jer bih ponela ostale 4 Tokinove knjige koje imam, ali stvarno divan čovek, isto kao i Jasminka i Bob, divno iskustvo. Na mom omiljenom štandu, štandu Dibidusa, na kojem bih kupila sve samo da sam imala para, uzela sam knjigu Mali prostori Catherine Arden, verujem da će mi se svideti. Marko mi je rekao da ukoliko volim Koralinu da će mi se svideti i ova, što mislim da je pun pogodak da privuče mene da kupim ovu knjigu, čak i ako nisam želela da je kupim, a jesam želela. Tako da verovatno vrlo uskoro kupujem i drugi deo i pretpostavljam da ću ih čitati jedno za drugom. Pošto je na Vulkanovom škartu ove godine izbor bio veoma loš, vratila sam se do publik praktikuma i uzela Elajzu i njena čudovišta i upoznala sam Kaću na njihovom štandu i takođe njihovu urednicu koja je fantastična žena. Bukvalno na tom delu štanda na kom sam ja bila i Kaća i dečko koji je radio s njom na štandu su super fini. Urednica im je super fina, tako da sam imala jedno jako, jako lepo iskustvo sa publik praktikum štandom.